Gledaj tu. Gledaj tu, vidi. Ajde tu gledaj, tu. Reci ćao. Ajde. Reci ćao. Nemoj pust, papa, tu gledaj, vidi. Tu, Tara, gledaj, tu. Tu gledaj, ajde. Reci ćao, mama, ćao. Ćao. Ćao, papa, prste. Dobre. Ajde, kaži nešto. Kaži wow. Kaži sretan rođendan. Ajde, daj pusu jednu tu. Pusu daj. Daj pusu jednu, ajde. Tara. Daj pusu. Daj pusu, ajde. Ajde, daj pusu jednu. Dobre, jedno. Dobre. Kaži, ne grist. Kaži, mama, sretan ti rođendan. I evo ti pusica jedna, kažem. Pus. Aj, krmačo.